Ukoliko ste srednjoškolci, želite da naučite više o organizaciji i funkcionisanju Ujedinjenih nacija, da usavršite svoje veštine pregovaranja i javnog nastupa, da radite u timu i unapredite svoje liderske sposobnosti, onda je Mitrovica model Ujedinjenih nacija prava stvar za vas. A to je i tema razgovora ovoga jutra i o njoj razgovaramo sa Markom Milenkovićem, koji je programski asistent u nevladinoj organizaciji Nova društvena inicijativa. Marko, dobro jutro i dobrodošao u naš Dobro jutrni jutro i program. hvala na pozivu. Da li možemo na samom početku razgovora da čujemo nešto o samoj nevladinoj organizaciji Nova društvena inicijativa? Pa Nova društvena inicijativa je nevladina organizacija sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Postojimo negde oko 3 godine, ali mogu da kažem da smo u zadnjih godinu dana možda eto vidljivi za građane, pogotovo na severu Kosova. Nešto što, na što smo možda najponosniji do sada jeste kreiranje elektronske platforme u opštini Zvečan, putem koji građani mogu da prijave problem, da pitaju gradonačelnika, da bez odlaska fizičkog u opštinu i dakle čekanja ispred kancelarije. Takođe, kroz taj sistem postoji i sistem e-participacije gde građani mogu da eto, daju neke predloge politike kroz kreiranje nekog plana, kroz kreiranje budžeta i tako dalje. Takođe, nešto što je možda najaktuelnije jeste nedelja zagovaranja koja je dakle bila i održat će se i danas jedna od aktivnosti. Dakle, imali smo aktivnosti tokom cele nedelje. U ponedeljak smo dakle, imali forum sa 4 panela. Bavimo se dakle, temama bitnim za mlade na ovom području. U organizaciji sa Sinergijom zajedno ste organizovali tu nedelju zagovaranja i tu su bile zastupljena 4 panela. Opštinske usluge za mlade, bezbednost mladih na severu Kosova, učešće mladih u zaštitni životne sredine i obrazovanje mladih takođe na severu Kosmeta. Da li možemo eto to da ostavimo malo kasnije? Zaista su brojni projekti u okviru vaše organizacije, pa eto jedan od njih je i Mitrovica model Ujedinjenih nacija. Pa šta predstavlja taj model, odnosno Pa taj eto, na projekt? početku bih možda rekao šta je u stvari model Ujedinjenih nacija. Model Ujedinjenih nacija predstavlja u svetu veoma popularnu obrazovnu simulaciju ili akademsku aktivnost kroz koju dakle, srednjoškolci ili studenti imaju prilike da se osposobe, dakle, steknu veštine kao što su javni govor, timski rad, liderstvo i upoznaju se sa samim sistemom funkcionisanja Ujedinjenih nacija, međunarodnim odnosima i tako dalje. Mitrovica model Ujedinjenih nacija je dakle naziv našeg projekta. Cilj našeg projekta je upoznavanje srednjoškolaca sa mehanizmima međunarodne saradnje i osnovnih diplomatskih pristupa, kao što su pregovori, miroljubiva rešenja sukoba, izgradnja konsenzusa, kao i razumevanje značaja uloge Ujedinjenih nacija, kako ovde kod nas, tako i u svetu. Dakle, srednjoškolci će imati priliku zaista da kroz ovaj program steknu neke i lične veštine koje će im pomoći sutradan kroz studiranje, kroz bavljenje nekim poslom i tako dalje. Gde će sve model biti zastupljen? Pa, dakle, predviđeno je da model Ujedinjenih nacija bude zastupljen u opštinama Južna Mitrovica, Severna Mitrovica, Leposavić, Zvečan i Zubin Potok. I mi negde imamo plan da u svakoj toj opštini imamo grupu od 10 mladih ljudi koji će dakle prvo proći sve ove treninge dakle na temu javni govor i govor, liderstvo, timski rad, sistem Ujedinjenih nacija, međunarodni odnosi i tako dalje i upoznaće se samim procedurama Ujedinjenih nacija kako bi se osposobili za samu simulaciju sednice Ujedinjenih nacija koja će se održati na IBCM ovde negde u aprilu u Mitrovici. I onda ćemo da, dakle, sve te učenike iz navedenih opština
da oni zajednički održe tu simulaciju i da eto možda se dvodnevno imaju jedno dvodnevno druženje gde će da se i upoznaju među sobom, a i steknu neka iskustva, nešto što su do sada samo mogli da gledaju preko televiziji, faktički biće im dostupno i moći će da i oni sami budu predstavnik neke zemlje, da zagovaraju neka rešenja, da se bave nekim bitnim svetskim problemima. Eto, upravo kao što si sam rekao, bit će zastupljene teme koje će im svakako značiti za budućnost. Do kada traje konkurs i kako se to zainteresovani mogu prijaviti? Pa eto, konkurs traje do 18. februara, do nedelje. Evo, ja ovim putem pozivam sve srednjoškolce, ako su zainteresovani, a verujem da će im se ovo svidjeti, jer zaista je interesantan program i pogotovo ta simulacija, da se do nedelje prijave, jer već imamo određeni broj prijava i očekujemo naravno još više do nedelje. Da se prijave tako što će poslati mail sa imenom i prezimenom, mestom odakle dolaze, datum rođenja i kratkim motivacionim pismom, čisto u dve rečenice da vam objasni zbog čega baš oni žele da budu. Dakle, to mogu poslati na naš mail office@newsocialinitiative.org. Sve te informacije mogu naći na našoj Facebook stranici Nove društvene inicijative ili na našem sajtu za taj način prijave. I eto, ja bih znači ih pozvao da se prijave. I eto, još nešto bih napomenuo na kraju, da ćemo na kraju ovog programa najbolje učesnike nagraditi odlaskom ili posetom UNMIK-a. I imaće dva medijska nastupa na televiziji, eto što je možda odlično iskustvo za mlade. Eto, osim što će im koristiti, biće i nagrađeni za svoj trud i rad. Da li su mladi zainteresovani, koliko je to za sve vaše projekte koje vi organizujete? Kolika je zainteresovanost mladih na području Kosova i Metohije? Pa mladi jesu zainteresovani. Nisam siguran da su svi mladi zainteresovani. Dakle, moramo da radimo na tome da što više mladih zainteresujemo za ovakve programe, jer zaista je to nešto korisno i to je nešto kroz šta je mnogo nas prošlo i to nam je doprinelo, dakle, da možemo da i dobijemo i posao i da radimo i da budemo, recimo, da imamo neke benefite i na fakultetu i kasnije kroz posao. Mi pokušavamo da kroz naše programe, kroz interesantne programe, pre svega animiramo što više mladih, da što više mladih učestvuje. Evo, i kroz ovu nedelju zagovaranja imali smo veoma dobar odziv mladih ljudi. Mladi ljudi su bili zainteresovani. Ja bih danas, eto, pozvojimo uličnu akciju ispred Kancelarije Sinergije. Radi se o obrazovanju u 12 sati, dakle svi mladi mogu da dođu, da se druže malo sa nama, da bavimo se tom temom obrazovanja, da čujemo njihove probleme i da vidimo u čemu mi možemo da im pomognemo. Eto, upravo je to bila i tema, naša sledeća tema. Zajedno sa Omladinsko-edukativnim klubom Sinergije organizovana je čitava ta nedelja zagovaranja. Koji je bio osnovni cilj same nedelje zagovaranja? Pa nedelje zagovaranja je u sklopu projekta, dakle, inicijativa za promene koje finansira Evropska unija. I mi smo zapravo kroz tu nedelju zagovaranja, to je bila jedna od aktivnosti koje sprovodimo u okviru projekata i mi smo hteli da se, dakle, kroz tu nedelju zagovaranja smo organizovali prvo forum koji je bio u ponedeljak, gde smo, dakle, o četiri teme koje ste malo pre naveli, gde smo razgovarali sa ljudima koji znaju dosta o tim temama, gde su mladi mogli da čuju šta opštine planiraju, šta nevladine organizacije planiraju u narednom periodu, gde mladi ljudi tu mogu da se uključe i da budu, dakle, neko ko će da pomogne i opštinskoj strukturi, i nevladinim organizacijama, i fakultetima, da možda kreiraju nešto zajednički, da to izađe kao neki produkt toga. Dakle, mi smo želi da mladi upravo zagovaraju rešenja, da mladi imaju
svoje ideje i te ideje sprovedu kroz upravo neki ovakav program. Sledeća tema bila je bezbednost mladih na severu Kosova i održan je javni čas na temu zaštite, odnosno odbrane od hladnog i vatrenog oružja. Kako su se mladi snašli tu, kako su se odazvali tamo? Da, ja takođe mogu da kažem da su mladi veoma bili zainteresovani i da im se to zaista svidjelo, jer eto, znamo da kod nas eto postoji taj problem bezbednosti i ne samo kod nas ovde, da je problem, dakle, bezbednosti, moramo voditi računa čim izađemo na ulicu, moramo da vodimo računa o svojoj bezbednosti. Mladi su bili zainteresovani za ovaj program i došli su, dakle, u velikom broju. Imali smo možda i malu prostoriju da primimo sve koliko mlade. Koliko njih je bilo zainteresovano. Koliko je bilo zainteresovano. Ja bih se zaista ovim putem zahvalio svim mladim ljudima koji su bili tokom ove nedelje, dakle, sa nama u nedelji zagovaranja. Organizovana je i ulična akcija, odnosno interaktivni vid povezivanja i saznanja o našim poznatim piscima i njihovim delima. Zaista su različite teme da. U čitavoj toj nedelji bile zastupljene. Da, pa različite teme. Gledamo da obuhvatimo što više tema koje su bitne za mlade osobe i mlade ljude, pogotovo na ovom području. Ja bih se ovom putu zahvalio i Sinergiji, dakle, na podršci tokom implementiranja ovih aktivnosti tokom ove nedelje i mislim da je to danas još sa ovom uličnom akcijom, mislim da ćemo da baš ostvarimo neki dobar cilj. Eto, to je pred sam kraj našeg razgovora. Možemo da pozovemo sve građane da se danas održava akcija na temu obrazovanja pod nazivom da je obrazovanje ključ uspeha. Da. Šta će moći mladi ljudi da vide danas i sa čim da se upoznaju u toj akciji? Da, pa mladi ljudi će danas, eto, ispred Sinergije u 12 sati, evo ja pozivam sve mlade da dođu danas i prisustvuju tu, moće da se druže sa ostalim mladim ljudima, da vidimo koji su to problemi u obrazovanju, šta tu može da se unapredi. Biće tu nekih interesantnih akcija, nekih interesantnih stvari. Eto, ja ih pozivam da dođu i da se uvere. Dakle, u 12 sati ispred Sinergije. Sve u cilju obrazovanja i bolje budućnosti naših mladih. Marko, hvala na izdvojenom vremenu i hvala što si bio gost u našem jutarnjem programu. Želim ti puno uspeha i sreće u daljem radu i nadam se da se vidimo ponovo u studiju. Da razgovaramo o nekim novim projektima. Da, hvala vama na pozivu, zadovoljstvo je stvarno biti. Mi ćemo naravno biti tu kao i uvek da pratimo vaš rad. Hvala. Poštovani gledaoci, bio je to Marko Milenković, programski asistent nevladine organizacije Nova društvena inicijativa. Slušamo muzičku numeru, a onda nastavljamo dalje jutarnji program.